Zdravo, danas ću vam pokazati kako možete da zaradite novac uz pomoć AdFly web sajta. Kada ste se ulogovali na web sajt, potrebno je da šrankujete link. Ja ću koristiti svoj Twitter account. Zatim kliknut ću na Shrunk. Zatim kliknut ću na Copy i taj link je potrebno postaviti na internetu kako bi dobio trafik na forumima, u YouTube deskripciji, na Twitteru, Facebooku i ostalim mestima. Ovdje mogu da vidim koliko sam zaradio dosad novca. Ovdje koliko sam dosad dobio pregleda na sve linkove koje sam postavljao. Ovo je novac koji sam zaradio ovog meseca, a ovo je pregledi koliko sam dobio ovog meseca. Kada scrollujem dole mogu da dobijem sve linkove koje sam šankovao i da vidim koliko sam pregleda dobio po svakom i koliko sam novca zaradio. Novac mogu da prebacim na PayPal, Payzu i Payoneer. Isplata je svakog meseca. Za PayPal i Payzu minimalno je $5, a za Payoneer minimalno 10, kako bi došlo do isplate. Hvala vam što ste gledali, doviđenja.